Vi svakako očekujete da vam ja danas držim neku propoved u vezi sa početkom nove godine, je li tako? Dobro. Ja imam tekst za moju propoved danas koje je u Evanđelju koju je apostol Luka napisao i u 24. poglavlju između 13. i 27. stiha je jedan događaj. Zapisao ga je samo ovaj evanđelista, Luka. Nema ga u Marku, ni u Mateju, ni u Jovanu. I ja ću sada čitati ovaj tekst pre nego što se budemo pomolili za Božji blagoslov nad nama, za silu Svetoga Duha, da ovde vidimo i čujemo ono što Gospod ima da nam kaže na početku ove nove godine. Luka 24 od 13 do 27. Ako volite da pratite u vašim Biblijama, otvorite Bibliju, ali da vam kažem odmah da vi ovaj događaj znate. Događaj nije nov, ja ću pokušati samo da iz njega saznamo ono što Gospod ima za nas. I gle, dvojica od njih iđahu u onaj dan u selo koje beše daleko od Jerusalima, šest potrkališta izvaše se Emaus. I oni govorahu među sobom o svima ovim događajima. I kad se oni razgovarahu i zapitivahu jedan drugoga, i Isus približi se i iđaše s njima, a oči im se držahu da ga ne poznaše. A on im reče, kakav je to razgovor koji imate među sobom idući i što ste neveseli? A jedan po imenu Kleopa, odgovarajući, reče mu, zar si ti jedan od crkvara u Jerusalimu koji nisi čuo šta je u njemu bilo ovih dana? I reče im, šta? A oni mu rekoše, za Isusa Nazarećanina, koji beše prorok, silan u delu i u reči pred Bogom i pred svim narodom, kako ga predadoše glavari sveštenički i knezovi naši, te se osudi na smrt i razapeše ga. A mi se nadasmo da je on onaj koji će izbaviti Izraelja, ali svrh svega toga, ovo je danas treći dan kako to bi. A uplašiše nas i žene neke od naših koje su bile rano na grobu i ne našavši tela njegova, dođoše govoreći da su im se anđeli javili koji su kazali da je on živ. I idoše jedni od naših na grob i nađoše tako kao što i žene kazaše, ali njega ne videše. I on im reče, o bezumni, iz poroga srca za verovanje svega što govoriše proroci, nije li to trebalo da Hristos pretrpi i da uđe u slavu svoju? I počevši od Mojsija i od sviju proroka, kazivaše im što je za njega u svemu pismu. Ovo je Božja reč za nas danas i da se pomolimo nad ovom rečju. Gospode, hvala ti što je jedan tvoj sluga, pisac, ovaj događaj stavio inspirisano i on je zapisan i za nas i mi te molimo, pomozi nam danas ove subote na samom početku ove godine koje je pred nama sa nadanjima i željama i neizvesnostima. Daj da Duh Sveti nama danas otvori duhovne oči, da vidimo i da čujemo ono što ti za nas imaš danas u ovoj reči. Neka blagoslov tvoj bude nad nama danas u ovoj službi. Amin. U našoj crkvenoj pesmarici postoji pesma pod brojem 235. I ja ću da vam čitam samo nekoliko rečenica iz te pesme, 235. ali ćemo je na kraju pevati, na kraju službe, posle propovedi. Kad si tužan, kad si razočaran, kaži to spasu,
kaži to spasu. Kad si slomljen, kad si obeshrabren, kaži to sad spasu svom. I umjesto da vas ja nečim sad hrabrim i radujem, ja ću da vam pričam o razočarenju i o obeshrabrenju. Znate zašto? Zato što ja ne mogu da vam garantujem da u 2024. godini neće biti obeshrabrenja i razočarenja. To je sastavni deo našeg života. I dobro je da čujemo Božju dijagnozu, kako Bog otkriva zašto se u životu jednog njegovog deteta događa obeshrabrenje i razočarenje. Znači, to je jedna analiza. To je kad lekar kaže pacijentu ovo je tvoja bolest, dijagnoza. Ali isto tako Bog istovremeno daje i recept za obeshrabrenja i razočarenja. Ja nisam stručnjak za jezik kojim govorim. Ja nisam studirao srpsko-hrvatski jezik. Imao sam neke predmete, ali ja nisam siguran da li postoji razlika i koja je razlika između razočarenja i obeshrabrenja. Neki od vas koji ste stručnjaci za to, verovatno da imate određeni odgovor. Ja jedino što znam da ove dve stvari idu u paketu. Šta je šta i šta je koje, nemam definiciju, ne znam koje su razlike, ali znam da se pojavljuju u životu jedne osobe zajedno. Razočarenje i obeshrabrenje. U prošloj godini je bilo ovakvih trenutaka u mom životu. Ja ne znam kako je sa vama. Možda vam je Bog dao blagoslov da ne znate šta je to obeshrabrenje i šta je razočarenje. Neka je Bogu hvala za vašu dobru godinu. Ali kad ulazimo u novu godinu i onda srećna ti nova godina. Dobio sam jedan email, pastore, srećna ti nova godina. Mi toliko to čujemo da uopšte ne zastanemo i ne razmišljamo o tome a šta bi to trebalo da bude da bi godina bila srećna. Obeshrabrenje i razočarenje. Ja nisam siguran da ja danas imam pravu publiku ovde u crkvi. Jer ako ste došli u crkvu, pretpostavljam da niste obeshrabreni i niste razočarani. Bar ne toliko da ostanete kod kuće. Došli ste u crkvu. Možda moja prava publika danas nije ovde. Odlučili su da ne dođu u crkvu, nego su otišli u Emaus. A malo kasnije ću vam kazati šta stoji za Emaus. To je vrlo, vrlo zanimljivo. Možda oni koji su obeshrabreni danas neće otvoriti ni internet da čuju ovu propoved, jer im nije do propovedi. Ali ja ipak mislim da je ovo dobra publika za ovu propoved. Zbog toga što smo svi kandidati u ovom ovozemaljskom životu da se suočimo sa trenucima duhovne krize. Obeshrabreni i razočarani. Ja verujem da je ovaj događaj napisan upravo zbog mogućnosti da neko bude obeshrabren i razočaran, a da je Isusov sledbenik. Ima nekih nejasnoća u vezi sa ovim tekstom, a baš u tim nejasnoćama se nalaze dobre poruke za nas. Ko su oni koji hodaju putem od Jerusalima ka Emausu? Pisac nam je dao ime samo jednog od njih.
To je onaj koji će Isusu postaviti jedno pitanje, to je Kleopa. Ko je ovaj drugi? Mi ne znamo. U mojoj Bibliji prevodilac, svaka mu čas, Vuk je to lepo stavio, kaže da su to dvojica. Znači, Kleopa i još neko od Isusovih učenika. Ima nekih teologa, nekih komentatora koji tvrde da je ovde bio Kleopa sa svojom ženom. Onda nije dvojica, nego je to šta? To je onda dvoje koji idu iz Jerusalima za Emaus. Na osnovu čega neki to smatraju? Smatraju na osnovu toga što još jedan evanđelista spominje u jednom trenutku Kleopu. A spominje ga u vezi sa njegovom ženom, koja je jedna od tri Marije koje su stajale pod krstom. Isusova majka, Marija, Marija Magdalena i, kaže, Marija Kleopova. Proverite kod kuće, Jovan 19.25. Ako bi to bilo tačno, onda taj tekst kaže isto tako da je Kleopova žena Marija bila sestra Isusove majke. Prema tome sad ulazimo u mogućnost da je to jedna vrlo bliska porodična veza, ako je to bio Kleopa, iako je to bila njegova žena Marija, da je ovo bračni par koji ide iz Jerusalima u Emaus. Ali ovo je sporedna stvar. Da ne bih ja stalno kazao dvoje ili dvojica, ja ću ići, kako kaže biblijski tekst, dvojica na putu za Emaus, pa kako god je bilo. Vi studirajte, iskopavajte i vidjet ćete na što ćete da naiđete. Bilo kako bilo, dvojica ili dvoje, ove osobe nisu pripadale 11-orici Isusovih učenika. To je apsolutno jasno. Selo ili mesto Emaus u originalu govori o takozvanim toplim izvorima, znači tople mineralne vode, neko fino mesto da uđete u mineralnu toplu vodu i da se onda lepo, jel te da je to lepo mesto? I ja pretpostavljam da neki od onih koji danas nisu ovde su otišli u banju, u tople izvore. Ali pazite, Emaus ovde nije nešto jako fino. U Emaus idu oni koji su razočarani i obeshrabreni. I onda kaže, pa nije mi danas do crkve, ja idem u banju. Idem malo da se opustim i da se malo odmorim, jer treba mi neka promena. 7,5 milja od Jerusalima, to je dakle nekih 12 kilometara severozapadno od Jerusalima. Ono što je problem, to je da do današnjeg dana arheolozi nisu pronašli Emaus. Još uvek je to izazov, ali za sad mesta i dokaza za Emaus na ovoj udaljenosti, na ovoj lokaciji od Jerusalima, još uvijek nije pronađeno. Iako Josif Flavije, jevrijski istoričar, tvrdi da je na ovoj udaljenosti i ovoj lokaciji da je bilo mesto gde su postojali topli mineralni izvori. Ali danas ga nema. Ako danas hoćete da idete u Emaus od Jerusalima dalje, još uvijek ne mogu da vam to pokažu. I ja još uvijek to nisam video. I smatralo se, prema onome što Josif Flavije kaže, da ta voda ima lekovitu i seliteljsku moć. Tako se verovalo. Ali ovde nije izveštaj o jednom događaju. Ovaj izveštaj je ispunjen simbolima, gde su poruke za nas danas. I tu je poziv i tu je izazov. Ovo je izuzetno bogat književni komad
u kojem treba da sagledamo stvarni izveštaj, ne fizički, materijalni, nego ono što stoji iza toga. Ja verujem da je ovo ostalo zapisano za hrišćane danas, koji mogu da budu u ozbiljnoj duhovnoj krizi. Jer ovo dvoje ili ova dvojica, oni su očigledno bili u krizi. Jel se slažete sa mnom? Očigledno. Ovo su dve osobe koje idu potpuno obeshrabreni i razočarani. Da li tu za mene i za tebe ima neke poruke? Da li ima neke pouke za nas? Ja verujem da ima i zato sam se odlučio za ovaj događaj i za ovaj tekst. Dvojica ili dvoje su razočarani. Obratimo pažnju na njihove reči, na reči jednoga koji kaže: a mi se nadasmo. A mi se nadasmo. Šta stoji iza ovih reči? Iza ovih reči stoji da su se neke njihove nade, u šta su polagali svoju veru, da su se srušile. A mi se nadasmo. Mi bismo danas mogli da kažemo: a ja sam se nadao da će biti ovako. I kad se to ne ispuni, onda dolazi šta? Obeshrabrenje. A ja sam planirao. A ja sam mislio. I onda dolazi neispunjeno. A mi se nadasmo. Ovo "a mi se nadasmo" je dublje od samo nekog iščekivanja. Znate, očekujemo nešto, pa se nije ostvarilo, dobro, u redu, idemo dalje. Ako si se nečemu nadao, ako si na to polagao svoje planove, ako si se na to oslanjao, bilo da je u pitanju tvoj bračni drug koga više nema, otišao je na počinak, a onda onaj koji je ostao kaže: a ja sam se nadao da će taj moj bračni drug da mi se nađe i da meni pomogne. Ja vam ne pričam prazne priče, ja vam pričam stvarne životne događaje. A mi se nadasmo. Ima mnogo onih koji su rodili i podigli decu i onda jednog dana kažu: a mi smo se šta? A mi smo se nadali. A mi se nadasmo. Ovo je izjava iza koje stoji neispunjena duboka nada. I znate šta? Sve što smo se dublje nadali kad se nije ostvarilo, sve je dublje naše obeshrabrenje i razočarenje. To ide srazmerno. A mi se nadasmo. Kroz naše nadanje smo gledali naše sutra i pravili naše planove. Ovi putnici za Emaus su spakovali svoje stvari i krenuli iz Jerusalima. Znate zašto? Zato što su bili obeshrabreni. I tipično obeshrabreni i razočarani putnici su nam ovde prikazani. Ja mogu da ih zamislim kako vuku svoje noge i idu, a nije im ni do čega. Ja ne verujem da su pevali psalme hvale na putu za Emaus, ali da su pričali stvari, i sve što su pričali, mi nemamo ovde izveštaj, sve što su pričali dokazuje da su se nadali. Šta će biti sa mnom i s tobom ako se u ovoj godini dogodi da kažemo: a ja sam se nadao, a mi se nadasmo? Oni idu iz Jerusalima prema Emausu. Za pisca Luku Jerusalim ima svoje dublje značenje. To nije samo jedan grad iz jednog grada u tople vode jedne banje.
Jeruzalim je u stvari imao svoj duboki smisao. Gledajte, ovo dvoje, ova dvojica koji idu iz Jerusalima za Emaus, šta su ostavili iza sebe? Ono čega u Emausu nema. Oni su iza sebe ostavili, braću i sestre, crkvu. Vrlo često naše razočarenje ide tako daleko da odlučimo da napustimo crkvu. Jer znate nekoga ko je tako prošao u svom životu? Nažalost, to se događa. Ostavili su crkvu i ostavili su Hrista. Jer gde je bio Hristos u stvari kad su krenuli, kad su se spakovali i kad su krenuli iz Jerusalima? Gde je bio Hristos? U Jerusalimu. On se pridružio njima na putu za Emaus jer je video koliko su duboko razočarani, ali oni su okrenuli leđa i crkvi i Hristu i Bogu, jer u Emausu su samo topli izvori. To je beg iz obeshrabrenja i razočarenja da se u svetu nađe neka uteha. Ova dvojica odlaze sa mesta gde je njihov gospod ponižen i idu tamo gde je ljudska uteha. I onda Isus im postavlja pitanje: kakav je to razgovor koji imate među sobom? Ja neću ići u sve detalje, ali u detalje koji nam govore o kako izgleda obeshrabreni i razočarani Isusov sledbenik. I u rešenje koje se na kraju nalazi. Kakav je to razgovor koji imate među sobom idući? Ne piše nam o čemu su razgovarali, ali ja sam apsolutno siguran da razgovori nisu bili ništa pozitivno. Kad smo razočarani i obeshrabreni, mi nemamo ideju za pozitivno. Oni su ponavljali sve to. Ponavljali su scene, ako je to i bila Kleopova žena Marija, ona je mogla da priča o strašnim scenama na krstu i o Isusu koji se guši, ne može da dođe do vazduha, umire na krstu. I Isus nastavlja, bar u našem prevodu Biblije, sa drugim delom pitanja: zašto ste neveseli? Ako je to tačno da je Isus i to pitao, znači, zašto pitan da li je to tačno? Ja sam proverio, recimo, u nekim drugim prevodima, nema ovoga i zašto ste neveseli. U tvojoj i mojoj Bibliji, iz koje čitam, ima. Ali u mnogim drugim Biblijama nema da je Isus njih pitao zašto ste neveseli. Ali znate koji tekst stoji? Kad je Isus njih pitao kakav je to razgovor koji imate među sobom idući, drugi prevodi kažu: oni su zastali i prikovali svoj pogled za zemlju. Oni su bili neveseli, a ne samo da ih Isus pita zašto ste neveseli. Njih dvojica stoje i nemaju snage da podignu svoj pogled i da pogledaju. Neki prevodi kažu: i zasadoše gledajući tužno, tmurno i sumorno. Ovo je slika razočaranog i obeshrabrenog Isusovog sledbenika. Ja ne govorim o onima koji su napolju. Oni koji su napolju, oni koji ne idu za Isusom, ne mogu duboko da budu razočarani i obeshrabreni. Zato što kad vi stavite svoje nadanje i svoje planove u ono što je vezano za Isusa, molite mu se, čitate njegovu reč, onda obeshrabrenja i razočarenja su nešto vrlo ozbiljno. Ovaj svet ne zna da se tako duboko razočara. Duhovna razočarenja mogu da budu vrlo ozbiljna. I onda tekst kaže, kad im se Isus pridružio, oni ga nisu prepoznali. Ja sam se malo bavio ovim fenomenom. Pa kako to da ga nisu prepoznali?
pa bar su nekoliko godina slušali njega, gledali su ga, jel tako? Razgovarali su sa njim, postavljali mu pitanja. Imam pitanje za vas danas. Da li se može dogoditi da idemo sa Isusom, a da ga ne prepoznajemo? Da mu pričamo, da mu se molimo, da pevamo njemu, a da ga ne poznajemo. Ovde je bio jedan fenomen. Kako je moguće da nisu prepoznali? Jeste nekad iz ovog događaja došli do nekog zaključka, šta se to s njima dogodilo da nisu prepoznali Isusa? I imamo dve mogućnosti. Ima teologa koji daju jednu mogućnost, ali ja se nekako ne bih složio sa tom mogućnošću, možda je tako. Oni kažu ovako, vaskrsli Hristos u jednom sasvim drugčijem telu je bio toliko drugčiji da ga oni nisu prepoznali. I onda jedan dobar komentator kaže, to bi moglo da bude da je Aristotel pisao izveštaj ovaj, ili neko od grčkih filozofa. Ali pisao je Luka koji je bio vođen i inspirisan Duhom Svetim i koji je svoje razmišljanje više vodio ka načinu kako Jevrejin razmišlja. A znate šta je to? To je iznenađenje za nas. I meni se više dopada ovo drugo objašnjenje, a to je, ide ovako. Oni su toliko u svom umu imali jednog Hrista, da jedan drugi Hristos nije imao mesta za njih u njihovom umu. I to se meni dopada. A mi se nadasmo. Kakva su oni nadanja imali u vezi sa Hristom? Da će on biti ko? Da će on biti Mesija iz njihovog ugla. I onda ono što se dogodilo na krstu ne dolazi u obzir. Razapiti Hristos nije stajao i nije mogao biti u njihovom umu. I razapiti Hristos za njih ne postoji i oni ga ne prepoznaju. On je tu, on je sa njima. Braćo moje i sestre, najčešće naša duhovna obeshrabrenja i razočarenja dolaze jer smo negde u nečemu čitajući pismo promašili. Je li to može da se desi? Apsolutno. Evo dokaza za to. Raspeti Hristos ne dolazi u obzir i oni njega ne prepoznaju iako on hoda sa njima. Onaj koji je visio na krstu, koji je bio izložen takvom sramu i proklestvu je isključen. Jer tako kaže Tora, proklet bio koji šta? Koji visi na drvetu. Razapeti Hristos je bio problem. I malo kasnije ćemo vidjeti da je Isus morao da fiksira taj problem na koji način, da im pokaže da je razapeti Hristos biblijski Mesija. To je moralo da se promeni. Tako da imamo i recept. Ako smo negde nešto u našem proučavanju, čitanju promašili, rešenje moramo da nađemo ne u onome što je Bog kazao, nego u onome kako smo mi to razumeli. Razapeti Hristos ne dolazi u obzir. To nije Mesija. I na ovom putu Isus je nepoznat i neprepoznatljiv. I onda imamo jednu ironiju u ovom izveštaju. 18. stih. A jedan po imenu Kleopa, odgovarajući reče mu, zar si ti jedan od crkvara u Jerusalimu? Ova reč crkvar iskače iz konteksta, očigledno da prevodilac nije potrefio pravu stvar. Ako uzmete neke druge prevode, uzmete original, znate šta ćete pronaći?
pronaći ćete ideju o jednom verniku jevrejinu koji je došao na Pashu u Jerusalim. Znači, on ne živi u Jerusalimu, on je nekako stranac. I sad, šta u stvari Kleopa kaže? Jer je moguće da si ti jedini koji si došao u Jerusalim na Pashu i da ne znaš šta se tamo dogodilo? To je Kleopovo pitanje. A šta je ironija? Ironija je u tome da jedini koji je u stvari najbolje znao šta se dogodilo u Jerusalimu je ko? Je upravo on. Niko drugi nije tako dobro razumeo šta se dogodilo u Jerusalimu. I kad oni kažu šta se dogodilo u Jerusalimu, znate na šta misle? Misle na brdo izvan Jerusalima. Misle na Isusovu smrt na krstu. I kaže, ti izgleda da si jedini koji ne znaš šta se dogodilo. A on u stvari šta kaže? Ja znam. I ja znam bolje nego vi. I ja znam bolje nego iko u Jerusalimu. I niko na ovome svetu i niko u svemiru ne zna bolje nego što ja znam šta se u petak na veče dogodilo u Jerusalimu. Gledajte. Kad obeshrabrenje i razočarenje dođe, naš vidik se na neki način poremeti. I Kleopovo pitanje nije bilo na svom mestu. I onda, kad Isus vidi da je problem razapeti Hristos, on ide da njima objasni i da im pomogne da razapeti Hristos mora da se smesti u njihov um da bi prevazišli šta? Razočarenje i obeshrabrenje. Braćo moje i sestre, razapeti Gospod je recept i rešenje za naše obeshrabrenje i za naše razočarenje. Razapeti Hristos. Vaskrsli, živ. To je bilo divno, to je bilo jako lepo. Ali Isus se ne bavi s njima oko tog pitanja da je on vaskrsao. Pa on je mogao da ovde stane i da kaže šta? Pogledajte, pa ja sam vas, pa to što je bilo na krstu, zaboravite, to uopšte nije važno. Gledajte, ja sam živ. Kao Tomi što je kazao, evo pa. Isus će njima govoriti o čemu? O proročanstvima, o Hristu koji treba da visi na krstu. Taj raspeti Hristos je ono što je u stvari recept za obeshrabrenog i razočaranog njegovog sledbenika. Da ponovimo te stihove. I on im reče, o bezumni, iz poroga srca za verovanje svega što govoriše proroci. A šta su to govorili proroci? Da će Isus biti prikovan za krst. Negde promašimo u našem čitanju i razumevanju Biblije, pa se onda obeshrabrimo i razočaramo. Za vernog Isusovog sledbenika, za onog koji veruje, promašaj u nekom tekstu, u nečemu što Biblija govori, a mi smo promašili, dolazi razočarenje. Kaže, nije li to trebalo da Hristos pretrpi? O čemu Isus njima govori? O svojoj nauci, o drugom dolasku, o vaznesenju? Ne. To je ono zbog čega ste vi obeshrabreni, a to je da je Isus visio na krstu. Nije li to trebalo da Hristos pretrpi i da uđe u slavu svoju? I počevši od Mojsije i od svih proroka, kazivaše im što je za njega u svemu pismu. O čemu Isus govorio u svemu pismu, od Mojsije pa nadalje? O onome koji visi na krstu. Probodoše, ja verujem da je Isus ovde citirao psalam, mesijanski psalam, probodoše ruke moje i probodoše noge moje i od mene načiniše stvar za gledanje, za posmatranje. Raspeti Hristos je morao da bude
stavljen u um ove dve osobe koje su išle iz Jerusalima u Emaus. Isus otvara pismo za razočarane učenike i njima i njime hoće da razapeto Hrista smesti u njihov um. To je jedini način da obeshrabreni i razočarani se vrate natrag u Jerusalim. Da se vrate braći i sestrama, da se vrate crkvi, da se vrate Hristu, da se vrate Bogu. To je ono što Isus želeo. On je želeo da ih vrati natrag. I moja poruka je za vas koji osjećate da nekako obeshrabrenje kao da počinje da vas obuhvata. Da tražite da vam Gospod vrati u um onoga koji je razapet. Nije slučajno što je apostol Pavle kad je došao u Korinsku crkvu na samom početku prve poslanice Korinćanima šta je kazao. Ja neću da znam ni za šta drugo osim Isusa Hrista i to vaznešenog razapetog. Razapeti Hristos je osvojio um jednog apostola. I moja molitva pred Bogom za nas danas koji sedimo ovde je ako dođe na naša vrata obeshrabrenje i razočarenje, da znamo gde je recept. Recept nije u Emausu. Nećeš problem da rešiš ako odeš u banju da se kupaš. Rešenje će biti da se vratiš braći i sestrama. Ja znam o čemu govorim. Ja znam da ima mnogo razočaranih koji su napustili braću i sestre i napustili crkvu. Rešenje nije u Emausu, rešenje je da se vratiš natrag gde? U Jerusalim. A to je crkva i to je Bog i to je Hristos. I to razapeti Hristos. Amin.